ni podištavam, cenim ga, poštujem ga, šta mu treba ovako da nešto kaže budalaštinu, to je stvarno ono, tragično za čoveka u tim godinu, koga ima godinu? 81. 30. Ne, broš. 42. 42. Ali to ono, nisi ti dete bre, nisi ti klinac koji možda kaže, igraš možda lupi, glupost, nema veze. Aj, u tim godinama moraš da vodiš računa šta pričaš. I da stojiš iza toga. Šta ćemo sad? Ali mi, ja ovo moram da kažem zbog javnosti. Da javnost zna bre, da ljudi koji čitaju, koji gledaju, ova Srbija, izmučena da zna. Da zna istinu. Da je rekao laži, da je rekao nešto što ne stoji. Zašto, iz kog razloga, to ne znam. Ovde je misao... Recimo konkurent. Bravo. Način na koji je on izabrao, put koji je izabrao da ostvaruje svoje ambicije koje su nikakav problem, stoje. A to je da bude prvi čovjek fudbala u Srbiji, način misli da je pogrešan. Ja iz nekog mog skromnog iskustva mogu to da kažem. Da bi strategiju i sve drugo moralo drastično da menja. Ali nisam ja njegov savjetnik, niti me interesuje. Ali mislim na način i put kojim je krenuo, mislim da... Ali da završim sa njim i da ga ne pominjem, da stavim tačku na to, što je u mom životu potpuno nebitan. Jedino ako hoće bude selektor, onda morat ću da se borim. Ali ne verujem, pošto mislim da... I tu je tanka priča. Kako se zove... On ima dva problema. Mislim da je prvi problem jedno unutrašnje nezadovoljstvo njegovo. Statusom koji ima. A u stvari ga nema. I druga stvar, jedna isfrustriranost, takođe, zbog neostvarivanja nekih svojih ambicija, pa svi znamo šta je teo i kako je teo. Tako da, mislim da su to dve ključne stvari kod njega u pitanju, gde tu ne može nikom pomoći. Mislim da su to stvari koje ga teraju na ovo. Ti kad ne radiš godinama ništa, znaš kako kod mene u selu kaže? Kad pitaš za nekog, Iliš, te radi bre, ovaj, moko žu ne radi ništa, kaže. Mlati i prazno slavno. E, to ti je to. Ti moraš da se dokazuješ radom, znanjem, da ubeđuješ ljude, da stvaraš konekcije, da... Ali nisam ja tu da ga učim, da ne interesuje. Samo sam teo da kažem, kad je ovo pitanje, da je ovo laž, obmana javnosti, da je širenje neistinitih informacija, zbunjivanje javnosti na kraju krajeva, jer neko će posle toga reći, ma šta, pa nema veze, a neko će reći, čekaj bre, ovo je, znaš, čemu to, zašto to, mislim to, potpuno nije u redu i da je to jedan bezobrazlog. I da bi mora da zna, da mora da poštuje. Mora da poštuje, da pokaže respekt. Da će me voli, neće da me voli, to mi potpuno ne interesuje. Nije bitno da moja žena voli, moja deca. I četiri unuke koje imam. I meni je ta količina ljubavi dovoljna na ovom svetu. Ali osnovno vaspitanje ti nalaže da poštuješ. Sem ako je to, mi nismo imena. Nikako ime, mi ništa nismo uradili. Mi smo pali s Marsa, mi smo došli s neke planete druge. Čovjek ima pravo da kaže, o, ali njemu na dušu neka ide to. Sada ga bude sramota, da me u tom kontekstu pominje. To mogu da kažem samo.